ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas ću vam samo reći da sam se preselio napokon prvi 2 nedelje. I htio sam reći da će sada češće izlaziti videi, brže i sve to. Sad će više njih izlaziti. Evo, od sutra ili od prekosutra kreću videi na mom novom YouTube kanalu koji će se zvati Braća Nanača Gaming. Znači, od sutra ili od prekosutra pravim novi kanal. I eto, sad sam to taj. Sad sam to reći. A vidimo se. Znači, sutra ili prekosutra krećem sa novim kanalom Braća Nanača Gaming. Snimat ću na ovom kanalu isto neke videe, ali više ću snimati na Braća Nanača Gaming. To je to, vidimo se. Paz. To ljudi nije gotov video, sad sam teo reći što se desilo. Sad sam teo reći da ništa ne obećavam oko videa, da ja nadam se da ću sutra ili prekosutra krenuti snimam novi video, nadam se. Zato što sutra ili prekosutra mi stigne 100 i onda ću namestiti kompjuter i krećem se na videima, nadam se, zato što čekam 100, znači do 100 je u pitanju. Znači, nije bilo kraj videa, znači, ništa baš ne obećavam. Samo sam teo reći da je to od videa i vidimo se.